mlada, krmko, repiš, čupat mora na neće. Kad ga zovneš da ti šta radi, kao 80 maraka, moja dnevnica, nemoj me pratit. Rozi, mati, neš nikoga. I danas sam tam i muško. Je sam pogorio. I danas sam i muško i žensko. I danas radim. Ali, ne možeš dušmanima ugodit. Ja ovako kažem, pa svi su dobre, nemam razlike. Ali odna, nadam, on kad se pošli smirati. Kaže, ne mi je nikoga si. Rekao, neko mi se javio, pa neko sam ga zbrat. Pita me neko se javio, kaže, ne znam. Ona ga rekao, oče, bilo sam neka. Gde nam, ali tu, reka, i, kad ja njoj vićem, eno šadi, a je on, eto ču iz glod, neko, kaže, nije no šadi, a ja znam da nisam. Ajmo. Nećemo mi vam obići. E, Oša, se još jednom zvanično pozdravimo. Kako ste mi? Dobro je, hvala Bogu. Hvala vam što ste nas ugostili. Pa moramo. Živi, zdravi bili. Ovo je kona, predpostavljam. Jesam. Kona, malo kahvenišite, družite se. Pa kahvenišemo, sjedimo, pričamo, najviše komentarišemo o vama. Najviše. Najviše. Čuj, ovo kaže, najviše komentariše o nama. Jer ja sam sama ili mogu da spavam? Ja do 3, do 4, ja ovo sve pregledam. Reci mi kako ti se čini tata brada? Nema vas bolje na svijetu. Znači... Ja sam sve batala, men brat kako je kazao za vas. Ja našla i ovo sad ne gledam druge. I to sad stoji tako? Sve, e, samo mi. Sve, upaljen, vidit ćete. Jer ima vas puno. Čujem ja tam tebi. Ja kaj, svi su mi drogila, a od nam će zasmijati kumrtku u katalutak. Hvala ti puno. Eto, vidim tako nedam. Jo, vidim. Hajde, bojim se. Evo, već i kava spremna, Boga mi. Kava već spremna. Pa mi, to komentarje. Sada ćemo mi drugi. Ja sam isto zle vango, pravo, ne meni sino što kazala. Ja išla na rodici u posjetu s djetom, ona u bolnici. Ja ujutro odletim i odol nama sa šoferom i sa njim sjedim do ovdje, odarko dok nisu došli. Nega si, ne i ti došla, šta fali? Popita, ja sam, ko što ne kažu, nećeš ti, ona će, pa ćemo vam drugu kapu. Što kažu da se upoznamo? Pa normalno. Jeste. I vas dvije tako. Sama si, Alde Korpić? Ja. Ti? Sama, jo. Ja odmah na ti prelazim, ja ne ja presiram da znaš. Ne volim, ja. Ja sam kod doktora, kam nema, pa niste vi, množina. Znate li šta je vi, množina? Jedno, ti. Odmah, čim se znam, kada se znamo 100 godina. Ajde, ko, sva kako sam vam seljankar, ko uglavnom, ne na ti, hajde. Jest. Nemoj nas dvor, sjedi. Ako tražiš mladu, naćemo ti mladu. Mora neko i radi, ne može pa ti radi, sjedi, ako tvega... Nemoj da tražiš, ne smiješ tražiti. Znaš, imali svoju mladu. Imam ja svoju mladu. A dobro, ne imali svoju mladu. Znaš ti šta sam ja odlučio, da... Da nazovemo priče sa seći, gdje god smo došli mi na seći u sjedamo. Pa pretežno ti seći, a sad svugdje. Tako je. Nekako... Nećemo te naspavo! E, znaš kako, ovaj, najbolje si nekako i priča na sa seći. Pa, nekaka i moda sad, ako nemaš seći, nemaš ništa. Jest, prazna soba. Nije, ne valja. I? Ono jednom sin uzeo 23 ovako veliko tabu. E, popi kafu. Ja jedna čekala da on ode na teren, da ja to batalo. Gledaj ovo, finđan. Što, najslađe iz finđana? Znači, nema slađe kave iz finđana. Mm. Možemo i šolje isto. Nemoj gospodski, Eta. Što kažu, ja se prilagođavam. I ti, deče, odakle, gdje budeš, gdje ti kuća? Seljublje, da. Seljublje. Ja sam mislila ako ljudje Šadi, Šadi je bio dol... Kod nje ćemo mi se zakazati jedan? Sa jednim čovjekom, u ja ovako palaka, otko ti sa Rašidom Šadi tude?
I on dol pričaše malo, kaže njem, idi gor, gdje su oni automehančar, sad će ja gor. Ja čekam da on dođe automehančar, nema ga, on je produžio, hama našao gor u pulku, ali gor nabrda. Mm. Kasnije ja to čujem. Rekao, pa za nisi umije uzići k vam gor, malo u sebi ugle. Malo da vidi ovamo situaciju. Ja da vidim, hajko se ovo znam, evo mi smo, evo putujući do ovdje, ja nismo snimali ništa ovdje. Evo. Pa niste, a odakle mislim, ste bili smo, ja, došli? Došli smo od strane Tuzle. Pa onda ste vam došli. Iz Tuzle, požarnica, je, selju. Je, na požarnice, pa ja, prošli ste. O, ima džamija, mezarlje, yes, yes. E ja sam tu do Noranici. Pa ovo nisi daleko tu. Pa nisam na autobuska stanica. I koliko se vas dvije znate? Godinama. Eto na 17 godina kako je ostala iza čovjeka, čovjek koji je bio živ. Ja. A šta je s tvojim suprugom? Otišao tam na vašer. Da vidiš kako je na vašer. Pa kakvi su rezultati? Pa ne znam, neće da kaže neće tam, da kaže. Hanan, da, ovaj, da bi ja prije išla. Ako neće, majster, samo ti hajde. Ja ovako se bunukama kažem, kaže ona, hajdi bunane na vam, oni su Francuskoj. Mm. Ja često odim. Odarko da kodim na vašer. Pa šta ćeš na vašer? Pa da vidim kako je, ako bude lijepo ja ću ostati. Nećeš ona, on njema objasnili šta je, nećeš njeno ti nema lažiš, ti prvo se umri. Neće umriti, ovo prvo na vašu da vidim kako je. Pa nemam reko s kim da se smijem, nemam s kim da se, da malo nisam zaboravi na muke. Znaš kako, treba nam malo smija, iskreno. Mislim, ne vidim ovo što se snima, govorimo, ja, što pričamo. Ja. Malo šale, malo smija, sve nekakva tuga zavladala nivo. Ja kaj imala sam 74. došla u Seljublje. To je bilo isto jedna uža rodbina. Obilazilo se jedni družina, tako. I radilo, sad neće da radi niko. Kaj 3 marke kila kompira, da brko mama 10 ne platila. Radi koja zemlja propada, pa kuna ova zemlja što se ne radi. Tu jest. Hajde, aj staro što ne mere radi. A mlada krmku repi čupat mora na neće. Kad ga zovneš da ti šta radi, kao 80 maraka moja dnevnica, nemoj me pratit. Sugrožu, mati, neš nekoga. Radila sam, rekao ja, i na farmi pilića i čistila stanovi, nisam pitala kolika je dnevnica. Sam ti imam posla svaki dan. Ja. A sad, kog gluho bi, nek skuplja, nek rade šta hoće. A znači, puno si rada s fizički posao. O, pa kod oca bilo 8 godina, sam kola i volove imala i gonila. 3 krave imale rodilo, vidim Mirko, sad on je život, sad bi ga još bolje rodila. Da je ono? Ja, da mi je ono kod oca dok sam bila. Jabuke tuci, on je... Nije bilo ništa mrsko, jel da je to? Do sad kažeš i ovoj. Pa, znaš šta, ako ti je mrsko i ne imaš. Ako hoćeš rodit... To faktički, ja moram reći, nužda zakon promijeni, odmah. I, ja. No, zaboraviš na loše, zaboraviš na sve. Evo sad, ja, pa u mene djeca galome na mene. Sin Francuske, jedna će u Njemačkoj, jedna je u Kovijama, ovo što je u Njemačkoj. Ona, kaj nećeš rodit ništa? Pa ne veram, pa udala ćeš, šta je vama? Pa da ako mogu šta naći, ja bi se udala. Ah, kad ona, ono je najgora. A sinoć, ba sin u mene viče, kaže, joj, kaže, mat, ja sam mislio vam kakav je, kaj dobar čovjek u Francuskoj. Ko crno, ko šaliti, a zna da se volim i ja šaliti. Njem crna, a meni može i crna i bijela, sve je. Mogao sam kad dobim oto od džaba. A šta bi Jarko dobila? Klindrljač. Ako ima sve na dugme. I da hodam, ja hoću, ako nema, ja neću moj Mirko džaba. Mirko, puncu poda. Pa kad će punca? Pa nekao ga, on je naučio kod kućirke samo. A znao se smijan, volim se šaltom, znaju da ja volim provaljivat. Ma dajte mi šta se smijem, sama sam nekako mi je lakše kad sam napolje. Nešto robim svašta. Uvijek ja volim si vremena potroši i tako. E nam pa nem, rekao, gledam tata brado, rekao, nam pa nem jedan čovjek viče kaj. Vim lijeka. Može malo. Ima 15 dana, oni što su ga prevarili, dvije žene mu dovodili. Pa ga prevarili, kad potrebnija mi je žena nekoma lijeva, pa ako niste ni za šta bolo, šta ti je? Otko ti znaš? Pa vidim tamo, ne mre da hoda. Za njim te znaš, da li mora, da li ne mere. Pa a kaže ne. On za intimne odnose, ne ima od mene ništa, pa šta hoćeš sve svoje.
A jedan opet kaže... Dobro, možda je čovjek mislio na druženje, mislim. Pa, na druženje, pa sve je druženje. Ima s kim, što kažu, progovoriti. Pa sve je druženje. A sve oni govore druženje. Lijepo riječ, sve jedno drugo uče. Ali eto, naglasio, on neće, on ono... Pa ja, ne, ali napatio se, hajde, da, što mi je kada mi je ko drugima, moji rođaci, moja rodbina je kao bolna. Onaj treći, kad je došla treću ženu dovela, ja. Pa pokazala, on njoj rekao, što će ta tašna tu, da? Kože, pa neka, ona sjeda izvad. Preko 60.000, no tašni je njezina. Svakakije porobi. Ima svakakije. Ja njoj veli, da ti tu tašnu uzmi i nosi tamo. I oni su prinoćili bili, i sutra ona viče, nje, uviče on nju, ustani kafu nam napravi. Kaže, ne mogu, ba i ti nam napravi. Ustao je on, napravio kafu, sve gledao. Sve kaj pitu radite. Napravio. I nju viče, i doručak napravio. Nju viče, hajde, gotovo. Kad ona kaže, uze, i dok ja sjedo, šta na meni ubaci neke kapi u šolju, u finđan papija, nije sad čest vidio, ljekara vidio, bolnicu vidio, sve. Pa tako rovno. I kad je došao kući, rekao, pokupi ti te svoje pare i ti iziđi mi iz kući. Ona uda njemu da izvinje te afričku šljivu stavlja. Pa ona je mislila izvuče i njegove da on iznese svoj par. Ivo se to u nas desilo tako. Ovdje. I čovjek zagledi, gleda Slavinu gore, Slavinović. Odšao pritisak u tačku. Nekaj, nekaj, svi lete stari, daj im je mlado. Nekim skočinom. Čećeš ti od 85 godina dovesti 56 godina. Ne ide. Ne može. Pa normalno da ne ide. Ne ima šanci. Samo te znači zapare voli i da te vuca ako kantu. To jest. Nije nekako, nije biološki sat usklađen. Ja, pa što je to velika razlika sa dogodnjom. Ja, znači, sama zapare došla. Ja. Nije došla da živi, zapare da to peljuši. Tako i žena, tako i čovjek, sve isto, to isto dođe na jednoj reklami toj. Ja samo kažem, treba bio čovjek, bilo žena, čuva svoje prvo. Prvu svoju ženu sa djecom, prvo svog čovjeka, ono je sve... Idi mi, dođi mi. Usput. I jednostavno, ne možeš odušiti, imaš svoju djecu, svoju unučadi. Preunučadi. Ja imam 11. unučadi. E, to sam htio da te... 11. ja imam unučadi. 4 preunučadi. Mašala. Svoje 5 čerki. Imam sina, volim ga, nešto mogu očima pregledat. I njegovog sina Velida. Nema para da ih zamijeni. Čeri su čeri. Ali on je uzeo očevo prezime. Aha. I zato ga volim i što je prihvatio i njegov sin i on. Ako se može tako izraziti, taj je nastavio lozu. Ja, ostao korijen. Ja to. I da ja sada uzmem, da nemam primanja i onu silom prilika, ja bi morala se udat i sebi noć nekoga da me... I na kraju nisam se zaklila da neću sebi noć. Čuš ovo sad. Nisam. Nemaš koga. Ne. Da nisam se zaklila da se neću udat. Dobro, nikad ne treba reći nikad. Zakli se ne mogu. Nikad se ne zna šta se može desiti. Jeste. Svako čast i sičerima i unučodima, ali imam jednu preunuku Irmu, ja je u srcu nosim. Od moje ćerke unuka. Mm-hmm. Ja nju u srcu nosim. I sad tog svog Velida od mog sina. Oni su mi duša na srcu mome. A nju volim... A svako dijete ima razlike. Ja volim nju... Ponašanjima su... Imam ja 5 ćeri sina, ali ja njih ne mijenjam. Ali opet je sin, sin. Mijenjam, po ponašanju mijenjam. Da sam ga na oko i rodila. Sin je moj, kuću tam sebi, ako budete želiti da vidite, da vidite šta je uradio i sredio. Ima pravo. A i one pravo imaju doći u svoju očevinu, ovo je njihova očevina. Pa dobro, ja. Ne bi dozvolila da se neko umiješa ili sestra, sestra ili brat, njima ne. One imaju pravo i ja sam im evo sredila, urodila, da imaju svoje. I gdje doći i koga dovesti. To je već riješeno, ja. Ja, a isto i on tam imao. Ona imaju se sad bani vremena. Isto i on tam ima sve. Reci mi ovo, evo. Tebe ću prvo pitat, šta ste radili kroz život? Šta sam radila? O zemlji radila. O zemlji sam radila. Prije nije bilo posla.
Prije se nije radilo, ono, prije samo i moj otac prvi. On je samo zemlji radio. Zemlje ima preko 100 duluma. I dan danas tako? I danas dan umro je moj otac. Mislim, što se tiče zemlje? Zemlje što se tiče, on je podijelio i koje je stio sebi uzimat. Ali nije sve bilo u redu kako trebao. Aha. Nije. Znači, svi smo od jednog oca, svi od jedne materije. Imamo svi pravo ovaj 100-100. A ne samo da ti sebi preuzmeš i da ti kažeš ne mereš goram, nije tvoje, ovo je moje. A to je zajednički, nije podijeljeno, nije ništa, na primjer, pripostavljamo. Mm. Jel, nema veze. Ali, šerijanski muškara svaki ima, muško dijete ima, dva hisata žensko jedno. Ne upada, znači, na primjer, ostavi na miru nekoga, nek živi i on, uzo tu. Suza stiže. Ti znači ziratiš. Hoćeš da kažeš da treba ravnomjerno sve. No, normalno. Ja sam svoju uradila kako treba. Da ne imam, da sam mirna u zemlji. Ne imaju mi šta naći nikakvu mahanu. Nikako. Koliko sad ima zemlje oko kuće? Imam ja vode dva duluma. Ja. A tamo i njoj imam 25. Čak, imam znači kota... mimo ovoga još 25. Ja. Mm. A ima ko tamo koštala je? Dulum i vod kuća gdje dulum. Ja. Duluma. Eto. Ja to sve obrađujem, radim. No, sve ti sama održavaš. Sve ja ovo sama i voćno, kad što ne mogu, ja sebi nađem i obradim. Ne bi ucvijelila ni dijete svoje, ni od njega tražila svoju porodicu. Ima, on ima srce i dušu, svako dijete. Ako hoće ti šta dati, ako neće, niko nikog natjerati ne može. A to ja. Niko. A gdje su oni sad ti? Svi su, hvala Bogu, u jednostranstvu. Svi su sebi kuće pouzimali. Svi žive. Znači, faktički, oni su svi obezbijeđeni, svi. Imaju svoj život i svi. To. Nisam miješam sinu, ni šćeri, ni zetu, ni unuče. Niti me pitaju zašto, kud ja hodam, šta ja radim, niti ja njiho. Jedan život živimo kako treba. Da. Uzorna porodica. Ja. Svako svoj ima i... I tu su jedni za druge i tu je to. Ja, tako, to vidimo se, posjedimo. Sin je dolazio sad tri puta u godini, tri puta. Ko tam kuću rodio, tri puta on je dolazio. Eto, ovo mi je šćerka dva puta sad dolazila, svi dolaze mi. Kako koji godišnji dobiju? Mm. Nekad oni godišnji dobiju, djeca ne imaju raspusta. Ili djeca raspusta imaju, oni ne mogu godišnjeg, ja to ne zamirujem. Ništa, ima lijepa riječ. Sad se vidimo preko ovog pričama. Sad je ova tehnologija uznapredovala. Ja, i tako. Lijepo. Ova tehnologija me se čini ipak vorla na orad. Jel da, ima i to, ima i negativna strana. Ima dosti toga, to se odala na... Te očiš vas popijati. Hajde, nisam još čefi, ja uzdravstveno sama. Ja. Yes. Službeno što nam treba, da, ali oda se non stop na onome... Ali ima opet, dragi Allah, on daje i zdravlje, i bolest, i radost, i sve, sam sa njem, ih sam za falt, može 100%. Što bi te neko održao, Josip, kak' te, prije bi od tebe večer otu. Mm. Jer da rekne, ako radiš, kaj, što radiš, to će joj, to je moj problem što ja radim. Neko... Tako hoćeš, tako si naučila, ja, rodi svako i može šta raditi. Ja smo kroz priču, evo, čuli da si faktički cijelo vrijeme poljoprivreda. Ja, sve, ja. Ali znaš, ako siš i radiš, znaš šta jediš. Da nije zatrovan. Nije, sve. Znaš šta jediš, šta si posio, šta ćeš pojesti, šta ćeš... I bori se... Sloga živi. Ja. I, na primjer, da sam ja pogriješila, 19. godina ja sam sama, kako mi je čovjek umro. Znači, već 19. godina. 19. godina. A, reci mi, šta je se desilo? Poginuo tam na kući na struji. Da sam bila kaka, ostavila bi sve, harato bilo, sjeline bile, haus, valja to da pređe preko glave jedna ženska glava. Faktički ti si morala biti i čovjek i muško i žensko. Mm. I danas sam tamo... Rami je kraj sam pogorio. I danas sam i muško i žensko. Danas radim, ali ne možeš dušmanima ugoditi. Gdje gosi, kaj je tako je vako je. To je sad posebna priča. Ja, ne možeš to umnožiti, ali ja se samo nasmijem i krenim. Tu me ne zanima što on priča i šta govori. Ne. Ja znam svoje, ostala sam mlada i jo. 19. godina. Mogla sam otići, ali nisam mogla svoje djece uvrijeti. Nisam mi mogla ostaviti.
da ja primim pastorče i od pastorke i dijete da hranim, a da moje unučadi i ono moje preunuče gleda kako se ja slikajem s tuđom gdje ja svoju zabacila. To bi me Bog kaznio i Bog bi me ubio. A sad ti kažem, nisam zacrtala ni potpisala se da neću se udati, da neću, sam da meni odgovara, ja ću sebi naći. Pa hajmo reći tako, ne znamo mi šta vrijeme nosi. Ne zna se. I šta se može promijeniti. Yes. Samo reći na vjenčance. I nema, i nema, jedino to još. Nema onoga da mi mogu zabraniti, samo Allah dragi. On. Svako svoj život živi, svako svoju mirnoću ima, puste da ja malo proživim, dok ne mogu den. A još sam snaga, ko što rekao onaj dvojcu s nogu oborit, još ću se borit. A vidi se, vidi se to, vidi se na vama, vidim ja i ova, i ti si opasna. Znači, ovo je pogrešno shvatite. Ne, ne, ne svačam, ne svačam. Nego, došto sam ja naučila od vas. Jel da? Do. Drago mi je da i to čujem, da se nešto i od nas može naučiti. Ali ste stvarno odnijeli pobjedu, što god je televizija. Ja ću reko Fikreta nazvat, pa ne budi šta hoće. Mi smo narodni, narodna ja. Televizija. Mi, i znači, nasmijati, interes, razveseliti. Znači, cilj nam je običan čovjek. Nije nam da. Cilj politika, nije nam cilj to, tako da... I eto, to su ljudi prepoznali, evo vidite i sami. Ja ovako kažem, pa svi su dobretni, imamo razlike. Ali odna nadam, on kad se pošli smirati. Kaže, ne mi je nikoga si. Rekao, neko mi se javio, pa neko sam ga zbratao. Vidite me, neko se javio, kaže, ne znam. Ona ga rekao, oče, bilo sam neka. Dena, ali tu, reka, i, kad ja njoj vićem, eno šadi, a je on, eto ču iz glod, neko, kaže, nije šadi, a ja znam, ja njih sve. Sve ja njih gledam, sam čitam noć, mu da spavam i ja uključim i gledam. A vidim ja, vi ste to analizirale, znači naš program, evo sad da mene pitate šta je bilo jutros, ja vam ne bi znao ispričati svaka vam čast, potom vidi se da gledate nos. Pa nema gdje ne gleda, znaš da ima naroda vam toliko pozitivnog da ga moru 100 puta gledat. Ima negativnog, jedna da ga jednom gledaš. Ima ta tako. Ima nas različiti. Ja. Ali kad nam ja, mi on trpi svašta, on sva. Pa sinoć se bio i on ništa peče pekmes. Gdje, već mi kakvu ti? Gledala sam te, pa presinom si bio, nabio kapu. Ja gledam, koji kad se zasmio, onda sam te poznala. Halo, kucerka, more, ja ovakvi ne vidim, kucerka nije ove, pa kaj, kako još šadi se je ovio, kaj ne znam. Pa rekao, neko s nima ne vidimo. Adnan je opet više ono, pozitivan. Hvala vam, Boga mi. Kolega je, znači, pričao s tobom kada si zvala. I vi ste to pretežno dogovorili, ajmo reći, Nermin kolega je, dakle, 90%, onda sam ja preuzeo, onda smo, evo, došli ima smo. Ima njih još mesečni. Ima ne. Nas kovu priču. Ima vas, ali ja kamerman. Ne, šalim se, nema, znači još jedan kamerman. Jučer me neko zvao, viče Scott, će reko nisam i nisam bila. To sam ja zvao. Ja, kad ćeš bi reko sutra. Pita meni ko zvao, jel šadi ladno? Kada još znam, ja sam da li ladno. Može se sve stići očistiti sve ovo, ako, kuća. Sve sasrećom. Haj što kuća, evo rekao, vidim, pohvalio sam ti dvorište, pohvalio sam ti voćnjak. Evo goštale, bijelu sa šljive, 60 komada šljiva okopala okreća. Ti da uniđeš tamo moje njive, isto ovako kubi dvorište. Znači nema da, ništa, da je nešto... Ništa, da sjedneš na sre srede da jedeš. E, svaka čast. A ko je naučio da se radi? Znaš što ti reče? Voli lijepo, voli... Pa kad radiš, imaš još, zaboraviš na sve negativno, zaboraviš. Dijete na ne galami, viče mama nemoj, galamla si na bovu, sve što ide što rodi, nima ga kod kući, sve si gora od njega. Sad ćemo, znam kad čujemo da se umrla na njivi, rekao i to je dobro, negdje sam rekao kod kakvog čovjeka umrla. Ja vam se smijem. Ovo je Božda. Pa ja. I šta kažeš, morat ćemo dogovoriti kod nje sjelu. Mm-hmm. E to ćemo dogovoriti, ne prilike. Bože zdravlje samo, pa. Ja uvečer kad bude legnem i gledam i gledam. Pa kad sve nešto zanimljivo ispane, čeka još ovo, čeka da polovna nekad je pola 4, da se okasni. Neka 3, ma hoću sutra nikuda. Pa ova ću vas da. Te sok da nas pijem. Kolu, šta ćete? Evo kahu pijemo. Soka nećemo, stvar ne konzumiramo, kolo. Hvala ti puno. Od kole, od jetra. Ko da smo i popili? Pa šta ću drugo, ima kisele, ima šta hoće.
Najbolja voda. Ima pive, ima... Ne, najbolja je voda, iskreno. Stavili smo ocenat na vodu. Voze, ne smije one alkohola, voze. E, to je to. Ja. Znaš, sama koliko kilometara pređemo, tako da... Vidimo, pa nema sela gdje niste. Pa u Njemačkoj si bio kod onog hotela. Evo sad opet idemo, evo kad si mi to napomenula, evo moram reći gledalacima da smo opet u Njemačkoj. Gledali smo te. Pa onda ušao kod onog, jel on Isap nešto ono drži u Njemačkoj veliku radnju. Iz Podrinja, ako misliš u Njemačkoj. Imoj... Otudje, otudje, glavnom je to. Ima i moj, oni bratić drži u Oberhausenu. Ja. Rodnju veliku, sve ima tamo. Da. I onda žele. Ajčem padne, ne imam vas još gdje. Ne to, sad otišli smo i van granica bio. Neka. Ali ste gdje goste stigli, nije da ste pozitivni, prepozitivni. Ja. Ništa. Ja sam zaborala, sam politiku bila, zaljubila se u politiku da čujem. Ja rane, de. I Nermine se. De Nermine, uzmi keksa. De, uzmi. Pa ja ovako gledam, vidim ko sam ima, kada mene ima nigdje. Ja čekam da ti odjavim. Čekaj, ima i raha i meda ako hoćeš, izvijek. Ima i to. Ima, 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 stoji. Mi reci, a med, gdje si nabavila to? Reče med. Ja. U bingu. Nemo mi sam reći da si kuda imaš i pčele. Ne imam Boga mi. Ne me čula i to se mi nalaziš. Ja jedva čekam da se mi opet vidimo. Da ako opet bo, da. Smolimo priču. Nebitno gdje. Možemo mi vani, ako bude lijepo vrijeme, možemo mi vani sve što fali. Može. Eto. Može. Hvala vam puno. Danas nisam nešto propustio, ja spitam. Do duše, ajde malo smo... Light temu raspravljamo. Ja, mi smo pričali jednu. O... Ma nije već kaže, viđi imala, kad čujem priča, imam kao je muža, nisam se nikad s njim posvađala. Nismo se nikad na ljudi. Ma laže da je vlada dovla, i mušku i žensku. Nema znači šanse. Nema šanse da se nije. Ja prva znam. Pa posvađaš ga, pa i trukaš ga. A šta je čovjek, žena? Zato još kad kažu, nismo bogami. Ja. Kakav je Bog? O Bože, nema crijeva u stomaku pa se, se kuzvaju. Salam im pozdravljam sve svoje. I komšije, i djecu, i rodbinu, i braću, i sve. I kome zna, i kome ne zna. Ako sam koga zaborav, neki... Neko hvala li. O, neko oprosti. Dakle, završila. Djeca. Sad ja pozdravljam svojih pet ćerki, svog sina, Mevku, njegovu suprugu, svoje unučadi, preunučadi, sestru Džemilu, zeta Hajrudina, i ne imam samo svoju sestru tu jednu, jedinu, i pozdravljam, kogod me voli i ko me ne voli, nek se objesi. E, to je to sve. Eto. Drage moje, hvala vam puno. Eto, ena, moji da mi, unučar, da mi kolega ne čeka. Kolega, malo, jeste, gosi malo. Mi gasimo ovo, ja vidim da sljedeće naše kahu, priče pa, pa ćemo ovo nastaviti. Ja. On ti Adnana, on samo priča, a ti onda nemaš kad ni... Hoćeš li? Ako vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.